smoke weed every day. Hold up. I pozdrav svima ljudi, ovdje Darky Productions i evo ovo je prvi puta kako snimam sad svoj glas i igram ovaj session i moj brat je tu, Vito, pa ajde, predstavi se. Pozdrav, ja sam Mateo, brat, stalno s njime igram igrice, snimamo sve i to je to. Pa evo sad. Prije ovog gema ja sam stalno i on isto random smo stiskali na čempione i evo, ja sam dobio Sonu, a on Panta. Odi na ovaj tu srednji, gore. Gore. Ajde. I sa nama još tu igraju Xera. E čekaj, ide Yasuo, čekaj ga ovdje. Nas. Dobro, ne ide. Evo da kule. Nisam nikad zapravo igrao s ono, ja mislim. Tako da ono. Ajde, skoči na nju. I ovdje se mora tako brzo. Troši. Neću morat uvijek da ono sve uzima. Nema mane. Idem pomoć Nasu. Da, krap. Pokušao sam ga kasat. Daj Vito, dođi svima. Imam 90 mana. Gori ga, da me ne ubije. E, sad ima. I tako to ide. Malo sam prehlađen. I ovo će se samo tako teško vidjeti. Ajde, meni najte mila. Da, ajde, ukro mi je heal pred očima. Tak. Ti imaš jedan jeb. Tak, to je problem. Sad ćemo vidjeti. Joj, zašto ja sam. Ovako trebao manu već, isus, kako se trošio. A evo ga. Moje timo ide tu. Šta je? Oj, idiot. Uzo je heal-a, a ima pun HP. Aja. Ma ne, kao da me neće ubiti. Ne znam šta bi ja te svoj. Ajde, mislim da dobiješ ascension i jednu pitu. Ako je ovo izgubimo, nema veze, ja ću sve i jedno ovako. Ajde. Ja ne radim nikako. A, želim mirno. Zerat na sve. Daj, pa. No mana i...
Mateo, idem te spasit. Aj, joj. Ovo je jednostavno pretješno. Ja ću biti najgori. Prespiš. Pokoj. Imaš 2-3 da ješ uci. Ti imaš krivo. Ubiju me taj čas. Mislim, nema puno. I onda taj nas dobije kill. To mi svaki 2 minute imam šansu da dobije kill. To je 2 minute. Ti si dobar kill. Aj joj, mene ovo ubija. Jasno. Hiva. Upsi mane, šta kupuješ, zašto si se kupio? Boksir. Ajme na healaj sada. Imam 15 asistencija. Dajte još. Ajde, tu ti je kvadra. Spenta, možeš doći ako. Ja mogu doći. Ne. Živ sam. Mogu doći. Uuu, kombo. Želim umreti. Ali mislim da ću morat. Mislim da ja želim kill. Imam 9-2. Imam 4-3. Ja, predavno. Daj doći im da me healaš. Dobro sam već 2 puta, 3 puta. Kipa. Daj idem u tog više asensa da ubiti. Neću. Nemoj to preći. Ups, ubio sam ga. Kako je to? Catch me if you can. Oh fuck. Catch me. E sad mi mana brže dolazi. Trolled. E ja sam bit led. O, Mateo, leđa. Aha. Super. Gde su oni? Tu su. A joj, poki damage mi je napravio. Daj, hoću crknuti. Imam 3500 gold. Isus.
Da, idemo ubit ovoga sensa. Help me! Help, help me. Pusti mi to, alo! Bum ja te. Kaj radiš? Ništa. Ovdje si pokupio. Ajde, kaj je on dobio to? Kaj ste vi to ubili? Da, dok ti bio... Ovo da ja tu mogu nešto dobiti. Znao sam da će to napraviti. E, ja sam htio ti baš učiti. Daj, uzmi ti. Ja hoću crkvu, ti imam 11 do. Daj da te hiva. Ajde. Evo, crkao sam, imam 4,5 bitke, boli. Kako se sve ima. Ja mogu ovako bježati od voda. Posao obavljen. Kako se ja brzo na polju. A nije loša su ona su. Pa ona je jaka samo kada dok te neko se dohvati god. Suga negdje tu nešto. Da idemo Asensu. Ti si još uvijek živ. Ne, pa umri. Ajde, uđi te. Hoću ja to. Daj, šta će tebi? Daj, pusti. To. Daj, još i to dođe. Ja isto nisam tako dugo crko 7-4. O, kako ćemo mi riješiti. A da, Isuse, 4 napukav na 1. Napukav si crkao. Ne, nisu mogu 4 na 1. O, oni su svi. Napadnem dvojicu, dođu još trojicu. Sad je to jednak. Okej. Okay. Dobro, ba. Šta da... O, ću si kupit, hoću malo kuda. Više neću tam gdje tam još ju. Idem ja sad brzo. Baš idete gore ako oni tu, a nema. Oh, tu je prije. Tu je negdje timer. Ako naiđeš na gljivu, timer ti je timer. Zašto nema HP-a, malo. Zašto si? Ono su je.
Vito. Ajde, pusti meni manu, ja ću te healat. Dođi za mnom. Uvijek idem se healat. Ti ima crkva. Ne. Kako sam zakvačio ovo od njega? No, ja nemam više mane. Kupi si manu, šta ti kupuje? Ono što mi daje manu. Pa imam 9 mida se puni. Koj? Ajde, ajde, sredi. Ej, gotu sam. Inji za trejak. Šta da si dalje kupi? Kupit ću si ovo oču. Ne, oče si šapra, baš u vrijeme. Ajde da stignem to kupit ću sam. A daj, čekaj male u gromu. Čekaj, oni gube mi znači 30 vode. E, ja imam samo 13 stokiva. Eto, sam tuka, nisam moći. Jedanest, šest, dvajst osam. Isu, koliko je ovo 9? Pa koliko ti imaš kilova, e? Sam mi daj manu i to je to. Da, idemo kserta sad ovdje. Give it to me. Daj, ajde, pa... Ovo sad više nije. Pa lik me ulto. Gdje ovo za hiru? Pa tako trebam još jedan taj. Idem ja napokon uzet ovo. Pa kva puno asistenta. A ima mi najviše asistenta. 10 sekundi ulici. Ajde idemo sad zajedno da to završimo. Samo ih ultaj. Iza vas, pazi. Odi dobivaj ono da pobjedi. Hvapcu na sejs. Ajmo sad tebi ovoga. Ne, što tako ide, ja ne mogu. Ah!
Give it to me. Oj. Велика сона. Не, марам сон. Дождь мне хило. Тут шлифунок идет, айда. О, было. Тео спас, напиши мой. Спас, чувак. Dok dobiš ulti i ulti. Ajde još, pare te je to. Odi po kupu da dozbro. Čekaj. Sa mnom hoš. Pre dobro je sona. Evo gotovo. Nije. Nije gotovo. Evo gotovo. I ovo je bio jedan session, ako vam se svidilo, ostavite like, subscribe se na kanal, recite svima koje znate, ako slučaj njega za novo ili nešto što snimam, samo se meni javite, možete snimati zajedno. I to bi bilo sve, vidimo se sljedeći puta, pozdrav.